Mija je posle, ali Rada je tu ponedeljak, bre. Rekao sam ti, vidi. Mija je utorak, a ovo Miju je... ćemo iskulinati, ali Radu Ovo je ovo, neće. band, ovo je band. A ne, pošti band. Band. Dobro večer. Dobro večer. Evo pričamo s jednim sugrađaninom iz Budve. Rekli nam da li ćete ići na Radu Manojlović, to se kaže na Radu Manojlović kad se ide da se sluša. Ja bih na Radu. Da, ja bih na Radu, ja sam znao da će doći baš u ponedeljak. Je li ćete rado na Radu? Rado bih na Radu. Osmeh, da, osmeh. Rada je moj favorit. Rada je moj. Rada. Mija. Trocadero. Mija je gol. Trocadero. Ali Rada Mija ne valja. Hvala vam. Mija je gol. Hvala vam. Evo imamo još jednu devojku ovdje, ona je baš spremna da ide na Radu. Ćao. Kako si? Odakle ti dolaziš? Iz Čačka. Iz Čačka, ja divno. Čačak. Šumadijski rocker. Da li ćeš ići na Radu Manojlović? Samo zbog toga sam i došla u Budvu. Divno. Očekujemo veliki spektakl, evo imamo već dvoje sugrađana, jedan sugrađan, u stvari jedna turistkinja iz Čačka i na Radi ponedeljak 10.8.2009. Očekujemo veliki put. Zato Dođite, ne propustite, Trocadero, Rada, Grand Produkcija, Saša Popović, Lepo Vrena, sve upakao.